koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. Ako se ove dame iz Balkanike smire, ja ću i da počnem emisiju. Devojke, ako budete tako glasni i šarmantni na Euroviziji, pobjeda je naša. Sanja, sam lepo rekla. Divno. Dobro najavo. Po pravilu, već više od decenije, pred svaki odlazak našeg predstavnika na Euroviziju u Balkanskoj ulici se okupimo da kažemo srećan put. Hvala. Ti si iskusan brez na Euroviziji? Pa ono što relativno da. Ja sam još 82. godine bio sa Askama u Herogate-u. To je bila pesma... Halo, halo. Halo, jeste. To je bila mnogo slatka pesma. I koja je to godina bila? To je bila 82. godina. I sećam se da je tu pesmu trebalo da peva Slađana Milošević. Dobra. I ja sam našao tri devojke iz kulturno-umetničkog društva Krsmanac. One su pevali u popolifoniji. Ja sam mislio Slađana peva, halo, halo. Ona peva i refrene. Međutim, Slađana je tako postavila neki uslov da ako ne pobedi, glupo je da ide. Pa da ja to nekako rekao, ne znam kako, ali nema veze. I onda mi se javila Viktorija koja je tada bila samo Snežana Mišković. I kaže, vidi. A šta ćete vi, Slađana? Njoj će svi da skidaju poene, a mi klinke onako vrckaste, halo, halo, hovimo da se provučemo, možda i pobedimo. Ja rekao, daj, Sneška, nemoj da luduješ. Prespavam, probudim se i rekao, pa, devojka je u pravu. Javim se ja Slađani, otkažem priču, odeo mi u Ljubljanu i pobedimo najveće zvezde toga vremena. I Fosile, i Srebrna krila, i Nedu, i Vajtu, i Indekse, i Pepe Kri, i ne znam koga sve, Majo Džeklijevsku, Rajko Dujmić i Fosile. Tri godine nije teo da priča s namno, mislio je da sam sve završio ja to, a oni su toliko uložili u to neku njihovu pesmu. Ali eto, desilo se kako se desilo. I onda smo otišli u Herogate, to je Kraljevska banja u Engleskoj. Svaka treća radnja antikvarnica, svaki drugi autor. Ali se tako možeš misliti kako je to bilo lepo. Divni događaj i jako dobro poznanstvo sa ljudima iz Švedske iz Polar Musica, koji su izdali naš CD. I to je prva 12-ica koja je došla za Jugoslaviju od Švedske ikada. Mislim, prva 12-ica za Jugoslaviju. Posle ih je bilo. Posle je bilo. Bilo i pobeda i svega. Što bih ja voljela sada čujem, to je stvari bio neuspeo pokušaj, a u stvari najpopularnija i možda najbolja pesma naša koja je konkurisala za Euroviziju ikad. Znaš o čemu pričam? Znam. Ne znam da li bih rekao nažalost, jer možda zbog tih svih stvari koje su se desili, onda je možda još dobila više na popularnosti, a možda i ne, možda bi ta pesma ostala. Ostala bi. Da. Princeza, da, proglašena. Sad ja se hvalim umjesto da me neko drugi hvali. E, hvala te već koliko decenija, daj malo i ti. Ti si jedan od privilegovanih. Zašto? Pa zato što ti stvaraš muziku, mi to slušamo, volimo, pevamo. Ti se ne pojavljuješ baš često tu nešto da kažeš i da se pohvališ. Pa dobro, evo sada. I tako čekaš da te mi hvalimo. Da, da. Ajmo malo ti. Ne da očekujem, nego jednostavno nisam imao potrebe, ali sad imam potrebu. Sad imam grupu, sad je 18 godina ove godine grupi. Ja napunila Balkanika 18 godina. Da, sad je punoletna, pametnija, lepša, kao što vidiš. Jeste, mnogo lepša. Ja neću biti na sceni, ja ću biti tu negde... Čekaj, nećeš biti na Euroviziji? Biću na Euroviziji, ali ne na sceni. Moje mesto je zauzela lepa i talentovana Iva Banićević. Sa divnim osmehom i božanstveno peva, čućemo. Tako da, eto, nova deca, pa mi dajemo mesta mladima. Ljuba je rekao, posle pobede na Euroviziji, znaš šta, mi smo doprinili sada da pobedite ovde. A sad je sve na vama. Bravo, bravo. A mogu ja da čujem Princezu? Znate vi, deca, tu pesmu? Jeste se rodili kad je bila princeza? Verovatno ne. Koja godina? 84. 84. Ja sam bila drugi srednje, gimnazija. Neko se rodio, neko nije, ali... A oni se nisu ni rodili. Ali umete da pevate. Ali možemo da probamo. Ajmo. Sanja? Klavir niste napustili? Ne. Ti živi zvezde tkaju sago od srebra i nevinošću sja tvoje lice.
tužan kao osana. Nastavljaš svoj let, negde sakriven, to je sve. Večnom ljubavlju dodirni me i ostani. Česta morska pjena, na žalu stojim sam, galebova stope briše lak. Ali samo večnom ljubavlju dodirni me i ostani. Da li ova nova deca liče na onu decu kada si i ti bio dete? Ne. Ne? Po čemu? Ova deca su lepša, pametnija, bolja. Ja to smatram isto. I, pa naša pesma o tome govori i da treba ipak da im damo podršku da naprave bolji svet kad mi baš nismo napravili toliko bolji svet. Tačno. Možda smo napravili malo bolji, ali ne dovoljno. Tačno. I mislim da je to najvažnije za našu pesmu za Euroviziju. Pesmu su pisali moja supruga Tatjana Karajanov i ja i njena ideja u stvari da ta svetska priča o novoj deci i kroz našu pesmu dođe i iz ovih krajeva i da neki u svetu i Evropi kažu aha, i tamo se razmišlja, nije samo tamo i tamo, tačno, nego i u Srbiji i na Balkanu. Ali bez obzira što se razmišlja, ja mislim da bi to moralo da se desi, jer svet mora da ode u neku bolju varijantu. Ja se nadam nešto da će tako i biti. I tebi je dosadilo, čini mi se, koji meni stalno je u medijima i u kafanskim pričama sve nešto ono ne valja. Ne valjaju mladi, ne valja televizija, ne valja književnost, ne valja muzika. Sve nam je na ne valja. Što to tako? Pa ja ne znam, ali kako god da je, mi moramo pravimo bolje. Ali pošto je ovo Balkanska ulica, moramo malo da okrenemo glavu u prošlost. Ti si rođeni Beograđanin. Da. Vi ste koja generacija Beograđana? Moj deda, Dragoljub Bilić, je napravio prvu doktorsku ordinaciju u Beogradu, u Beogradskoj ulici, takozvana Hartvigova nekad, a posle Borisa Kidića, pa sada Beogradska. On je došao iz Mladenovca, završio je na Louis Pasteur u Parizu tu post diplomske studije i moja baka je isto doktorka Zorka Ilić. I onda su došli u Beograd. Eto, to je treća generacija. Ali mi se uvek, i moj sin i moja supruga i ja, vraćamo na Kosmaj, odakle je naš pradeda Aleksa Živović, čuveni narodni poslanik, 26 godina bio u parlamentu. Jer sad će neki izgleda da ga stignu, ali šta da se radi? Ja sam uvijek govorio. Da, Aleksa Žujović, to sam negde prelistavajući neke novine iz tog vremena i dnevnike i memoare, često nailazila na njegovo ime. Pa da, između ostalog je Archibald Rice u čuvenoj knjizi o Srbima rekao kako su mnogi, pa čak, hajde da ih ne imenujem, Pašić i ostali, svoju decu poslali u Pariz. Aleksa Živović je svog sina i svoje neke rođake poveo sa vojskom, čak i mog dedu. Ali to je verovatno namerno ga poveo, jer je bio ljut, pošto moj deda na neki način ukrao
maloletnu njegovu ćerku i otišli su za Pariz, da. Tako da, Aleksa Žujović je bio veliki borac za otadžbinu i, kako da kažem, do 90. godine je živeo. Čak su ga proglasili državnog neprijatelja broj 1. On čovek senila sa 90 godina, ni znao o čemu se radi, ali to je bilo zbog imanja i zbog poseda i zbog ostalih stvari. No, ostalo je nešto imanja. Šteta što imao 6 ćerki i jednog sina, pa se to sve podelilo na 7, pa tako, ali opet nije tako loše. I stalno idemo na Kosme i tamo je predivno. Bravo. A od Ilića, ko kaže da je čiji brat? Pa kako ko? Ovde na televiziji svi govore, e, tvoj brat Ilke. Jeste. Ti si Ilketov brat. Ja sam Ilketov brat. U mojoj glavi, da. Pa da, eto, recimo sada za Euroviziju, on kao dugogodišnji šef delegacije RTS-a. Mi je dosta pomogao sa idejama, bez obzira što smo mi zajedno nekoliko puta bili i sve je jasno, ali opet neke finese su uvek dobrodošle da se čuju. Za one koji nisu ukačili, Ilke je generacija 5. Da, on je lider grupe. Meni je jasno kako je on otišao u penziju, on izgleda i dalje kod ima 38. Pa dobro, otišao je u penziju. Po godinama, ali ne po izgledu. Da, da, po. Pa ja sam već 10 godina u penziji, ali ne veze. Jesi? Pa da. I ti si mi nešto sumnio sa tom krštenicom. Ima tu nešto na tom kosmu i te energije, ozbiljno. Kosmaj, dakle. Tako je, to je to. Da, je to. Kada se tebi pišu biografiji, da se arhitekt, da si se bavio nekad arhitekturom? Samo na diplomskom. Samo na diplomskom. Da, to mi je jedina priča bila i vrlo interesantno. Mnogo mi je pomogla ćerka moje razredne, Grozdane Stefanović, Lokica Stefanović. Ona je isto arhitekta i ja sam njoj rekao, znaš šta, ja sad idem, završavam diplomski, pa ću da ga završim do jeseni, idem na more, pa kako do jeseni? Pa do jeseni, 3-4 meseca. Pa da li si normalna, 20 dana i gotovo. Pa rekao, kako? Zoveš drugove kod kuće, 3-4 table, ti samo daješ ideje, oni crtaju i gotovo. I ja diplomiram za 20 dana. Čak dobijem 9, dobio bi više nego su druge ocene bile 8, 7. A ono što je interesantno, kaže, treba da im uradiš neki rad o kojem profesori pojma nemaju. Rekao, šta? I kaže, ja sam radila, recimo, baletsku školu. Oni pojma nemaju gde se ostavljaju baletanke, da je ovo, da je ono, tako i ti. I ja kažem, ja ću PGP, RTS. Baš je u to vreme PGP radio svoju zgradu na Košutnjaku. Dobra. I kad sam ja donao svoj diplomski, te galvanizacija, te ovo, te ono, oni su samo profesori koji su marke bili tada i u svetu, a ne samo u Beogradu, su gledali ovako, ćutali i ništa nisu rekli. Bolje da ne pričamo ništa, jer ne znamo o tome ništa. I dobio sam 9, ali je rad stvarno bio dobar i onda mi tadašnji direktor PGP-a Stanko Tezić, čuveni, rekao, video sam u novinama, donesi taj rad kod mene. Ja sam rekao, ne može, profesore, mnogo je to skupo za vašu malu firmu. Jer mi studenti samo na diplomskom možemo da uradimo ono što želimo. Što želite. I nikad više u životu. Čak i kad odu na zapad, moji prijatelji, oni ipak je to ne baš onoliko koliko bi hteli, a pogotovo ne ovde. Komponovanje je bilo ono što si voleo. Pa da, mislim... Ima ona anegdota kako te nisu verovali da si ti komponovač, da je to tata uradio, podsjeti me, to mi nešto... Da, ja sam nekako te priče teo da se oslobodim i da ne pričam o njoj, ali ajde sada kad već pričam o nekim davnim vremenima, normalno bez imena, ali ja sam poslao Koklina 16-godišnji pesmu na tadašnju Euroviziju, Jugoviziju i svaki centar je primao po 3 pesme, Beograd primi 3 pesme, Andor Sabo, Aleksandar Nećak, već ljudi zaboravljeni i maloletni Aleksandar Ilić, 16 godina. Ja nisam verovao. Ja sam mislio to. Moja drugarica iz razreda, iz gimnazije, pisala tekst, Olivera. I sutradan u novinama piše kako je moj nemoralni otac dao i potpisao maloletnim sinom svoju pesmu. Moj otac inače je bio Miodrag Ilić Beli, koji je radio čuvenu seriju Na slovo, baš za ovu kuću. I ova kuća je, kako bih rekao, i mene i Dragana odgajila. I ja se ovde osjećam... Uglavnom, jako prijatno. Ali tada, u tom trenutku, nisam mogao da verujem šta se dešava. Da li je moguće da ja, koji sam to najiskrenije uradio, ne očekujući ništa, ali kad je već primljeno, bio sam presrećan i sutradan u novinama, piše to što piše. Moja majka je bila očajna kad je videla mene, ne zbog pisanja. I ona je zvala tog urednika i rekla mu da nije u redu da dete koje je sada na pragu fakulteta, života i svega,
koja se bavi najpoštenijom muzikom da tako nešto piše. Onda sutra dan u novinama ispadne još gora priča. Nemoralna majka staje na stranu nemoralnog oca. I ja sam rekao, nikad više muzikom, otišao sam, sam bio i kod Rajčića na akademiji 2 godine, rekao sam ne više ništa, odo ja na arhitekturu. Ali, ne lezi vraže, ne reci nikad nikad. Upoznao sam neke pevače, Biseru. Neke. Neke pevače. Da. A tada je Bisera bila jako nepoznata. Ona je došla iz Nemačke. Dobro. Moj tata je slučajno Bisera znao... Bisera Veletanlić. Da, Bisera Veletanlić. Moj otac je slučajno poznavao njenog muža, dečka u to vreme. I nekako smo se našli na ulici, pričali kao ajde da čujemo te pesme. I ja sam je odsvirao 2 pesme. U, kaže, super. Ja kažem, ja to šaljem na Beogradsko proleće. U, kaže, koji god da ti prime, ja pevam. Aha. Ali meni prime 2. Čekaj, jedna je Bye Bye, ali ne, tako? Ne, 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 to je sad posle bilo. To je bilo Tužno popodne, ona je Tužno pevala. Popodne, čekaj, to si ti pisao? Pa ne piše ništa drugo u novine, piše ja. Tužno popodne, to je moja omiljena pesma. Stvarno? Da, nisam ni znao da si jo, pisao. To ja sam mislio da su to sve zaboravljene pesme. Svi su me terali da pravim neki dupli, tripli, četvrtipli. Fantastična pesma. Poslušajte na YouTube-u Tužno popodne, Bisera Veletanlić pod obavezno. Ali u svakom slučaju nekako to, pa drugi festival, pa treći, četvrti, ja sam se potpuno posvetio muzici do dan danas. A ja moram priznati, posle sam ja saznavala sve pesme koje si ti radio u Euroviziji, kao klinku me naravno Eurovizija nije interesovala, tako dalje, ali prvi put da sam ja to ime Sanje Ilić registrovala kao nešto baš, to je bilo Moj Bog ima plave oči, taj čudesni ceo projekat u stvari. Sa Irfanom Mensurom. Sa Irfanom Mensurom. Hoćeš da kažeš par rečenica za gledaoce koji nisu prosto moja generacija i... Da, pa... Šta je bio smisao? Irfan je moj dugogodišnji prijatelj, posle smo postali i kumovi, i on je divan Dasa, savršeno radi predstave, režiser par excellence, glumac, tek da ne pričam. I radio je predstavu Plava ptica, koja je, mislim, jedna od najljepših predstava jugoslovenskog dramskog potreba. Baš je ozbiljno urađena, velika predstava. I interesantno da tu pesmu Plava ptica, taj tekst, on nije doneo za predstavu, nego je doneo, pošto on uvek izmišlja neke stvari, i da bi glumcima bilo lakše, on je rekao, e, imam jedan tekst, ti nešto iskomponuj, pa ćemo mi u pauzi malo da sviramo s gitaru i da pevamo. I to je ispala Plava ptica. I Boga mi toliko je lepo ispala da je na kraju urađen i spot i u predstavi se na kraju čuje ta muzika. Pa što je Irfan Mensur bio jedan od prvih 10 gosti u prve godine emitovanja emisije Balkanskom ulicom, dakle pre 16 godina. Bila sam jako ponosna na ovaj intervju. E, možemo sad ovako, pre tvoj odlazak u Nevroviziju i ovih divnih mladića i devojaka, da čujemo deo Plave ptice i da ja pustim i neki insert iz tog spota. I e, to bi bilo božanstvo. Može? Može, kako ne. Tako ćemo. Trebaju mi roleri. Duboko, dublje, još dublje. To nema plavo, još plavnije. Leti visoko, još bi gore. Slutim nevinost, te kročene zore.
nemoj da se pomeraš sa mesta. Kad budem to u Euroviziji, pa budu ljudi, pa bude malo neko vino, pa tako svi pevaju neke svoje pesme. Imate vi neku našu, neku narodnu, neku tako na veselje neko? Na radu. Hoćete? Uvek. Šta ćemo? Pa ćemo pukni zara. Aj, pukni. E, pukni zara. Pucaj. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ sa planina, zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se. Zvona, zvone, zora, sviće, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zora, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Hvala! E, ovo je bilo samo za merak naše dijaspori koji gledaju Balkanskom ulicom. Dakle, naša dijaspori, samo da kažem, Sanja, izvolite, izvoli. Šta znam, možda da još nekome. Nemoj da se desi da je jedinstvenija ta dijaspora Turska, Azerbejdžana i tako dalje, da oni imaju više poena. Pa nekako su se valjda organizovali ili su možda osetili da treba. Ovi pa, naši da su se organizovali. Pa ne, nego ovi svi ostali. Naši se organizuju, čini mi se, onda kad im se pesma dopadne. Ja bih voleo da im se ove godine dopadne, jer prvo što je na srpskom, drugo što ima taj jedan deo melosa Srbije i Balkana i onda ide moderno. Sećam se, moj prijatelj Jagoš Marković, režiser, mi je rekao, čoveče, pa ti napravi nespojivo, stara i nova Srbija. Kaže, to je fenomenalno. Tako da mislim... A kad Jagoš kaže, moj drug iz osnovne škole, pa, Savo Pejanović, nego, onda je to tačno. Apsolutno. I one mi je malo i pomogao sa idejama. I jeste, lepo imati takve prijatelje i drugo. Irfan nam je pomogao mnogo za Beoviziju. Radili smo ovaj, jednu koreografiju, ja sam ga doveo i on je napravio haos. Ništa to ne valja, mora sve drugačije. Mi smo sve ispreturali. Jesi sujetan sad kad kažeš Irfan kaže ništa ne valja? Ne, jasno, ja sam ga doveo zato da kaže valja, ne valja. Inače u životu pa nisam uopšte sujetan zato što mislim da sujeta samo odmaže u životu. A pomaže kad nisi sujetan, zaista. Ti nemaš problem sa godinama, govoriš kad si se rodio. Nemaš. Koja je to godina bila? 27. marta 1951. Dobro je što nije bila 41. pa da zakačeš 27. marta. 41. je to još bio istorijski datum, ali pre nekoliko godina su ga proglasili da je to ipak samo datum ogrođenja, nije istorijski. Tako bilo. Pa, da. Priča je nevena. Pa na našim prostorima se tada zemlja oporavila od posledica rata i sve je bilo u tom nekom stilu, a centar zbivanja i svega dešavanja je bio svet. Zapravo Jugoslavija je bila u zapećku. Grčka i Turska su te godine ušli u NATO pakt. U Londonu je održano prvo takmičenje za mis sveta. Pobedila je mis Švedske. Osnovano je udruženje srpskih pisaca u inostranstvu. Osnovan je veslački klub Partizan. I od filmova i serija gledali su se Bakonja, Fra Brne i Keket. I rodio se jedan mali Ilić. I rodio se jedan mali. U kojoj bolnici se rodio? Hvala. U Višegradskoj. U Višegradskoj. I Dragan i ja smo u Višegradskoj rođeni. A tvoj sin? On je rođen isto u Višegradskoj. Isto u Višegradskoj. Da. Svi se rađali svi u Višegradskoj. Kada vraćaš, okrećeš glavu ka prošlosti, kako imaš te tačke u životu kad ti se život menjao, postajao drugačiji? Koje su ti dobro, dan kako, rođenja, pa onda... Život postaje drugačiji prvo kad upoznaš srodnu dušu, pa krenete 30 godina da živite zajedno, pa onda kad se rodi dete, pa onda... Ali nekako je sve bilo postepeno i nekako nije sve, ništa bilo naglo, što je dobro. Jer ako naglo dođe nešto dobro, tako naglo i ode. Kod mene je sve nekako, pa kako da kažem, prezadovoljan sam onako kako je sve bilo. Jedino što više nema onog Beograda koji je nekad bio. Bilo je interesantno. Išli smo malo stariji u Maderu. Mi smo bili oni mali maderaši. Sedeli u ćošku i gledali ove velike Ace Obradoviće i ostale koji su se pravili važni. Čekaj, aferi od diskoteka? Kako da ne? Resnik.
Resnik, čuvena diskoteka Resnik, tamo su stvorene lokice. U stvari, te lokice sam jasno... Čekaj, gde je bila diskoteka Resnik? U Resniku. To je bila čuvena diskoteka i znam da jedno veče duda noga jedna od lokica. Aha. Je toliko igrala, da sam ja na kraju rekao, ništa, dođi sutra na audiciju, ja sam zvao neke devojke da pravimo lokice. A mi smo svirali kao grupa San u Solaris hotelu u Šibeniku. Aha. I iste godine je i bio maturska ekskurzija baletske škole Luida Vič. Tu smo se svi upoznali i ja sam onako šeretski iz zezanja rekao, e, devojčice, kad jednog dana ja postanem popularan, ja ću od vas da napravim baletsku grupu. Šala, međutim, šala, postade zbilja, kad je Lokica meni radila za neku moju emisiju na televiziji davno, Dobroveče Sanja. Ja sam je zamolio da mi uradi koreografiju, ali sa nekim novim devojkama. Ona je rekla, ne, ja imam moje devojke iz Narodnog pozorišta, ozbiljne, profesionalne. Rekla, ali ove devojke su, ne, mani me tih amatera. Rekao, nisu amateri, završili su školu. Dobro, kaže. Međutim, stvar se prolongirala, ona nije ništa uradila i na kraju kaže, mambra, šta se radi, Lokice, moramo da snimamo. Ajde da kaže, dovedite tvoje. I mi dođemo u Jugoslovensko dramsko pozorište. Dobro. Ona ih nije znala uopšte. Znala je samo jednu Gocu i rekla da sve igrate kao Goce. Pa kaže sve. Od sutra idemo na probu. I napravili smo tu emisiju. Video ih je Čolić, koji je bio u toj emisiji, pevao moju pesmu. I zamolio ih da idu sa njim na turnej. Lokice su napravile Darmar. Jeste. Jao, baš divna priča. Moram naravno te pitan, kao i sve goste, u sećanjima i moje, i starijih generacija, i nešto mlađih. Zlata Petković, žena koja je obeležila istoriju duha ovoga grada i Jugoslavije i tako dalje. Da li se sećaš trenutka kad ste se sreli? Kako da ne? Kako te pogledala? Pa, znaš šta, mi smo se znali u stvari. A znali ste se? Znali se smo jer ja sam sarađivao s njenim bratom, Dejanom Petkovićem. I tako smo se znali dok jednom nismo radili neku dečju Novu godinu. Tu smo se zbližili i to je bilo to. Jesi bio hrabar da se udvaraš jednoj od najlepših žena sveta? E, bila već tada ona na izboru za... Bila, kako ne. Sve, ona završila što se tiče lepote. Znači, lepota je bila overena. Dobro. I ja sam nekako došao onako na gotovo. Čekaj, jesi imao samopouzdanje da joj se udvaraš? Pa, ne znaš šta ti kažem. Ali iskreno da mi kažeš. Pa iskreno, kad se stvari dešavaju same od sebe, onda mislim da je to sve mnogo lakše. A kad ti treba da se nešto mnogo trudi, da se uvijaš i da se previjaš, onda je to jako teško, ali ovo je slađe i lepše zato što nekako sve ide lagano. I eto, tako je bilo 30 godina. I kada se desilo to što se desilo da je Zlata otišla, ja sam mislio, nikad više to neće biti to i nikad me neće interesati neka priča. Međutim, posle eto koliko, 3-4 godine, desila se nova priča sa Tanjom i... Znači da ljudi nikad ne treba da gube nadu, bez obzira što je bivša priča bila fenomenalna i prosto čovjek ne može da objasni šta se desilo jer je to sve tako iznenada bilo. Ali život ide dalje, nestaje život. Najvažnije mi je bilo da Andrej, naš sin, celu tu priču... Kako je Andrej imao kad je Zlata napustila ovaj svet? To je bilo pre... Pre šest godina, znači da imao 26-27 godina. A da, dobro, već je bio... Pa bio je dečko koji je mogao sve da shvati i meni je to ono što je bilo najvažnije, da je on to onako muški. Ja znam da smo Zlata umrla 3. decembra, a mi smo imali novu godinu u Nišu već zakazanu i kako profesionalci moraju da rade. Mi smo tu novu godinu onako herojski osvirali. Nikome nije bilo baš mnogo lako, ali kad krene pesma, kad krene ta publika, sve to nosi. A onda je u pola koncerta došao Andrej, seo onako na binu i otpeo njenu pesmu. I to je bilo onako baš... A njena pesma je, da nađem taj snimak. A njena pesma je, ja ne znam kako se zove, ali lažeš zlato, lažeš... Da. Bijelog dugmeta? Da, bijelog dugmeta. Ona je obožavala tu pesmu. Pjevaj! Duga je iznad tebe, pjevaj. Bog je danas na tvojoj strani, ko lube. Šta da vam kažem pred put za Euroviziju? Ne mogu da vam kažem pobedite, pokidajte, kao što kažu klinci, ili da kažem? Pa kaži, šta ima veze?
Gospodine Iliću, pokidajte na toj Euroviziji. Mi ćemo da pokidamo. A šta će biti zaista ne zavisi od nas, zato što mi smo sve uradili. Sve što treba, sve što smo uradili, mogli smo najbolje što smo mogli. I zaista čini mi se da ova pesma je u ovom trenutku od ponuđenog najbolje što je mogli iz Srbije da se uradi. Pa zato što smo pobedili na Beoviziji, mislim u krajnjem slučaju. Kostimi će biti fenomenalni. Kostime radi Nevena... Kako? Ivanović, Nevena. Koreografiju nam radi čuveni Gromilić, Milan. Bravo za Milana. I režiju radi Gorčin. Gorčin Stojanović. Šta bi još mogli da pomenemo? Gorčin je radio i kad je Marija Šerifović pobedila. Moguće, pa on, dečko, radi super. I ono što je vrlo bitno za njega, to je da ta njegova energija toliko dobro utiče na celu grupu. Taj live coaching, ja mislim da je to najvažnija stvar. I meni je žao ako Gromilić ne krene sa nama, jer ima varijanti da možda neće ići s nama, on bi nam tamo jako bio potreban, morat ćemo s direktorom malo da popričamo. Tu ne mogu baš mnogo da vam pomogu, morat ćete sami. Želim vam mnogo sreće, dakle rekli smo, kidamo na Euroviziji. Ja bih volela da se ispoštuje tradicija Balkanske ulice, a to je da su svi predstavnici na neki drugačiji način izvodili svoju pesmu. I ja sad hoću to tako i vi. Pa ajde, možemo da probamo po što bude. Probajte. Je tako? Probajte. Srećen put. Hvala. Hvala i vam. Sve te noći vreme prestaje na žurika, si sa mnom ti. Sve te naši osmehom se budim zato što postojiš ti. Sve je jasnije, sunce sije drugačije. Svet je naš i nova deca s nama stvaraju bolji svet. Na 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 na. Svet je jasnije, sunce sija drugačije. Naši nova deca s nama stvaraju bolji svet.